biva. Poštovani gledalci, nalazimo se u opštini Šid. Tačnije, nalazimo se u jednom malom mestu koje se zove Morović, koje odiše istorijskim događajima. A oko njih će nam i pomoći hroničar ovih podnevlja, gospodin profesor Kišprdilov. Svetislav, vama već dobro poznat. Dobar dan želim gledateljstvima. Gospodine profesore Kišprdilov, ovdje su prolazile razne vojske, iza sebe ostavljale i krikove, i devojačke suze, i... Znam ja na šta ti misliš? Da? Šta, profesore, Devojačka bedra suzna. Što su bile pesmi, to hoćeš? Profesore, ovdje je nekad postojala tvrđava, je li tako? Tako je, da. Ovdje je postojala, činjenično je stanje da je ovdje postojala jedna historijska tvrđava koju su nastanjivali Rimljani i da u ovom kraju ima jako puno pečuraka. Zašto? Zato što je ovo tlo pogodno za pečurke, jer je rastresito. Još je moj Askurđel, deda Steva Grdinovački Kišprdilov dolazio, uzimao pečuraka, nosio ih sa sobom iz Žira, nosio u Peštu, prodavo tamo, razumeš, i tako se nekada živelo. Narod ovog kraja ustanovio za pečurke. Dobro, profesore. Profesore, ja sam mislio da posvetimo baš ovu emisiju, znači tvrđavi. Istorijskim činjenima. Istorijski priče dado da je tlo bilo rastresito, jer su Rimljani koji su dolazili u tvrđavu raskopavali tlo i onda su stavljali pare od legionara u zemlju i zakopavali. Tako da danas je tlo rastresito. Također, ti znaš, ti nisi glupav čovjek, ti si iz grada, ali znaš da se konji za drvo veže, jel toliko znaš? Da je konji su tu mokrili, natopljavali, onda odozgo oni izbace onu veliku balegu, padne dole, na zemlju. I onda pečurka dobro uspjeva, pogotovo tartuf, ovaj kraj poznat po tartufu. Crni i beli tartuf jako dobro uspjeva, narod ovog kraja i traži uz pomoć prasadi. Onda imaš još pečuraka otrovnih koje rastu, to su kapavka, papavka, papovka, zelena papuvka, i imaš i ludare isto jako lepo uspevaju on kraj. Ako bi mogli da se vratimo na... Najsočnijih su ludare koje imaju belo, divno belo meso, kao kokošije i slade, kao oraščić mali kad pojedeš, ali ih ne smiješ u velikim merama, jesti? Ja loži kad su linacije da izazove. I onda vidiš crno dete i dođe ti kući, uđe, prebacuje kanale na daljinski upravljač, jaše svinju ili se javi, a ti odmah dok dođeš do njega već pobežuš i šetovac. Profesore, da li bi mogli samo u tvrđavi nešto mi kažete? Tvrđava je iza nas, možemo vidjeti, ovo je zidine, debele preko 20 metara, oni su tu bili, dve kule su bile, ispod kažu ljudi da postoje tajni prolazi koji idu ispod reke Bosut, skroz tamo do njih, na drugu stranu. I onda su oni, i kad je bio rat, prolazili tuda. Kaže isto, ima pečuraka u tim tajnim prolazima, od memle su se nastale, ima ludara, ima pupavki. Dakle, poslušat ćemo sada snimak telefonskog... Ali da vam kažem još nešto. Tu unutra ima papučarka, pečurka zelena. Da, poslušat ćemo telefonski razgovor koji je zabeležen na sekretarici iz 12. veka između jednog rimskog legionara i franačkog vojskovođe, a koji je slučajno nađen u jednoj septičkoj jami u Miloševu. Evo ga, vidi ga. Sad je on zajaho svinju. Samo da poslušamo, hvala. Zajaho je svinju i maše nam šeširom kao ono dete sa paštete. Halo! Halo, ja sam... O, pa ne si ti, nemate ko parmezana u Pomerani. Jebate, jesi u tvrđava? Jesam, jel treba nešto šta? Treba, brate, ofi moj, treba strele i malo vrfrova za koplje. Ima toga, hoćeš preko kanala ispod Bosuta da ti protvorim kada ovi moji odu da spavaju, a? Ja, pa moša, kod cigara onda odradimo kad sam ti donosio. Ali nemoj kroz oni tunel što smo nafte radila. Ma neću, nisam lud. Čekaj, evo ga Centurion. Prokleti da ste psine franačke. Naše vekovna ognjišta ćemo vratiti, pa morali da Baltes i Gladiuse i Hela Barbe jednom rukom da nosimo. Otišao. Znači, ispod Posuta večeras ću da ti donesem. Ja paha nema, pitaju li može u traktori. Može, da, i nekih televizora tu povadi iz nekih šatora, i ako ima neka naseobina, ako može onaj flat da budu, znaš. Ja, dogovorena. Ćao, čus. Očito me pa evo žarela ko privnjača.
Ovo što ste imali prilike da čujete jasan je dokaz da je trgovina postojala čak i u ratnim razdobljima. Ljudi su zbog blizine graničnih prelaza uvek trgovali. Čak i kad su... Pliva se svi idem preko. Ajde sad odmah. Mi bi sad odjavili emisiju, znači da završamo... Skini će otičati prase, odmah će u Šišatovac prase. Skini se i odmah za njih pliva i ode preko.